Dobar dan, danas je 26. mart, pčele miruju, temperatura je negde ispod 10 stepeni. Evo, to se dešava sa pčelama, nema nekog posla oko njih trenutno, ali, pošto se mi inače bavimo i baštovanstvom, možete da vidite sad šta se ovde dešava. Imamo malu parcelu lavande koja mora da se sredi i oreže i dovede u red. I evo je, tu je Sandra, čuvena i poznata. Ona to voli da radi. I evo kako se orezuje lavanda, odnosno prolećno orezivanje. Evo, neću mnogo da pričam, dela govore sve. Evo vidite kako to ide spontano. Ona je hirurg, mogla da bude samo da je učila škole. Makaze joj leže, a ne da radi u hitnoj. Eto. Imamo tu i čuvara, evo ga, koji budno prati sve, da nas neki vuci ne napadnu. Eto. Toliko za današnje javljanje. Posle ove lavande posle mora pozdravi ljude, Sandra. Eto. Posle ovo moramo da isfriziramo, to ćemo sledeći vikend, pošto smo mi inače seljaci i vikendaši. Toliko za današnje javljanje.